Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Jelena Pejović, vi gledate specijalno izdanje emisije U sijanje. 20 godina sećanja na čoveka koji je uveo promene i doneo nadu da se nakon rata, krvi, oružja, kolone izbeglica, nakon pritiska diplomata, kriminalaca i ratnih zločinaca, na ulicama naše zemlje može osetiti duh Evrope, duh promene i nezaustavljiva želja da naša deca rastu u lepšem i boljem okruženju. U dvorištu Vlade Republike Srbije u sredu, 12. marta 2003. godine u 12:25, pucano je na Srbiju koja je htela da izađe iz civila ratne zaostavštine. Ubijen je premijer Zoran Đinđić. Svedoci govore da su se čula dva pucnja i jedan vrisak. U izuzetno teškom stanju Zoran Đinđić je prebačen u kliničko-bolnički centar. Dve hiruške ekipe obavile su kompleksnu operaciju. U 13:30 konstatovana je klinička smrt premijera Srbije. Vlada Srbije uvela vanredno stanje. Atentat je izvršio Zvezdan Jovanović, pripadnik jedinice za specijalne operacije sa prozora kancelarije 55 na drugom spratu zgrade Zavoda za fotogrametriju u ulici Admirala Geprata 14. U zgradi Zavoda u trenutku ubistva nalazili su se Aleksandar Simović i Ninoslav Konstantinović, dok su se ispred zgrade u automobilu nalazili Sretko Kalinić i Mile Luković. Vozač atentatora bio je Vladimir Milosavljević, zvani Budala, koji ih je čekao ispred zgrade u automobilu, dok je Milan Jurišić čuvao parking ispred zgrade. Istovremeno, Miloš Simović je prenosio informacije o kretanju premijera, koje mu je dostavljao Branislav Bezarević, inače pripadnik službe državne bezbednosti. Dušan Krsmanović je bio parkiran u blizini raskrsnice Nemanjine ulice i ulice Kneza Miloša. Odakle je izveštavao o dolasku kolone automobila u kojoj je bio premijer Đinđić. Pored toga, u zasebnom vozilu su oko kvarta, u kojem je zgrada Vlade Srbije, kružili Saša Pejaković i Dušan Spasojević, zvani Šiptar. Svi pripadnici zemunskog kriminalnog klana. Koja je politička pozadina atentata? Da li je zemunski klan kao kriminalna organizacija bio sposoban da ubije premijera bez podrške JSO? Do kakvih promjena u resoru tadašnje državne bezbednosti je došlo pre samog atentata na premijera? Na ova i mnoga druga pitanja večeras odgovaraju moji uvaženi gosti. Sa mnom u studiju je Zoran Živković, najbliži saradnik i prijatelj pokojnog premijera Đinđića, 8 godina zamenik predsjednika Demokratske stranke, a u vreme ubistva premijera bio je savezni ministar policije, i poštovani Mijat Lakićević, publicista, novinar i urednik Novog magazina. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste došli. Hvala na poziv. Gospodine Živkoviću, teška tema za vas, 20 godina sećanja prvenstveno na vašeg porodičnog prijatelja, na nekoga sa kim ste započinjali mnoge promene u ovoj državi. Vi ste suštinski bili reformska vlada, možemo reći nepopularna vlada koja je morala u tom trenutku da sprovodi u delo nepopularne promene koje se dobrom delu stanovništva nisu dopadale. Šta je planirano da se uradi, ne kada govorimo o organizovanom kriminalu, već kada govorimo o promenama u resoru državne bezbednosti i javne bezbednosti pre atentata? Ta vlada je bila reformska vlada u procesu tranzicije Srbije, koja je nakon izbora u septembru i dodatnih izbornih radova u oktobru 2000. godine stvorila sebi uslove, Srbija stvorila sebi uslove za neku normalnu, zdravu budućnost u Evropi u 21. veku. I naravno da je bilo puno razloga za mnoge reforme. Reforme u sferi ekonomije, u sferi socijalne politike, finansija, zdravstva, školstva, svega praktično. Sve je bilo loše u tom trenutku i nasleđeno kao jedno onako ratište sa svim onim ostacima koji su bili protiv toga. I naravno trebalo je da se izvrši i reforma bezbednostnog sistema na svim nivoima. Prvo tad je recimo postojalo to Savezno ministarstvo unutrašnjih poslova, čiji sam ja bio ministar, koje je više imalo jednu ulogu nadzora nad radom dva ministarstva u Crnoj Gori i u Srbiji, a mnogo manje neke svoje direktne nadležnosti. Od direktnih nadležnosti je bila zaštita saveznih funkcionera i stranih funkcionera koji su dolazili u posetu Srbiji. A nad bezbednošću vlade Crne Gore i vlade Srbije su radile i službe i policija u te dve države članice.
Počeli su ti različiti projekti. Prvo smo se vratili u Interpol, jer nismo bili u Interpolu godinama. Drugo, doneli smo odluku da granice više ne čuva vojska nego policija, pošto je to primerenije stanje u kome smo se nalazili. A i u DB-u, odnosno u državnoj bezbednosti, ne samo da je promenjeno ime, nego je državna bezbednost izvučena iz Ministarstva unutrašnjih poslova i postala samostalna jedinica, što je isto primer svuda ili skoro svuda u svetu. I u tom trenutku je bio jedan prelazni period o tome ko je nadležan za bezbednost funkcionera. Da li je to služba ili policija. A u tom trenutku je taj proces trajao i verovatno da je to proces koji je bio aktivan, znači nije bio završen, bila olakšavajuća okolnost onima koji su izvršili atentat, jer su neke stvari bile nedovršene, ali to je naprosto tako kad menjate. Koje stvari, gospodine Živkoviću, su bile dovršene? Bezbednost premijera? Tako je. I ne samo premijera, nego i ovih drugih štićenih ličnosti. I to je kad se prelazi, pa sad do tad je to radila služba, sad treba to da radi policija, a da služba se bavi observacijom svih tih stvari. Taj proces je, i bile su naravno i kadrovske promene, tako da je ta ceo sistem bio u jednoj fazi uhodavanja, ali to je bilo neophodno. Nisam siguran da bi bilo bolje da je ostala stara organizacija i stari ljudi. Sigurno bi bilo isto velika opasnost za Zorana, ali praktično ovde je napravljeno puno tehničkih propusta koji su omogućili izvršiocima da izvrše to krvavo delo. Da, o tome ćemo tek govoriti kada dođemo konkretno do 12. marta, ali čini mi se da su mnoge okolnosti pre toga ukazivale da će, nažalost, doći do ubistva premijera, ali idemo postepeno negde hronološki. Kakve promene nastaju u generalnom resoru i državne bezbednosti i javne bezbednosti pre i posle pobune jedinice za specijalne operacije u novembru 2002. godine? Kako pamtite taj period? Ja lično taj period pamtim i čitavu tu prvu godinu. Možda bi o tome, vlade Zorana Đinđića, možda bi o tome nešto trebalo reći kao prosto neku vrstu preduvertire u ono što će se desiti. Dakle, vrlo brzo, nekoliko meseci, pošto je vlada u januaru 2001. godine položila zakletvu i počela da radi, dolazi do niza problema u društvu. Dakle, vi, recimo, odmah se dolazi do štrajkova. Znači, sindikati, radnici koji su 10 godina, da kažemo, trpeli onaj Milošević režim i sve, i ono silno propadanje privrede, jer je u tih 10 godina industrija Srbije je svedena na pola, fabrike su ostale bez tehnologije, bez ljudi, kadrovi su odlazili, inženjeri su odlazili. Znači, prosto privreda je devastirana u to vreme, ali vi niste imali nikakve pobune radnika. Odjednom, posle nekoliko meseci, znači ja mislim da nije prošlo ni onih čuvenih 100 dana koliko se daje vladi, odmah kreću štrajkovi. Zatim, na jugu Srbije, u onom regionu Preševo, Bujanovac, Medrevac, došlo je do pobune Albanaca, do oružane pobune, tako da je tu, skoro je tu izbio neki, da kažemo, mali rat. Zatim, to je vreme kada dolazi do hapšenja Miloševića, što je naišlo na velike prepreke na demonstraciji, što je bilo jako teško izvesti, da kažemo, onako trebala je i neka sila, ali neka vrsta lukavstva. Zatim, izručenje Slobodana Miloševića, što je, kada je Zoran Đinđić prosto anatemisan od vrha Srpske pravoslavne crkve, od vladike Amfilohija Radovića, što je predsednik Jugoslavije, Vojislav Koštunica, ocenio kao državni udar. Dakle, ta jedan čin koji je značio povratak Srbije u međunarodnu zajednicu, odnosno kupovinu ulaznice na neki način za to, mislim, osuđen je od velikog dela srpske političke i, ako hoćete, intelektualne elite. Zoran Đinđić se takođe kriminalizuje. Tada negde u maju kreće ona afera nacional ili duvanska afera gde se on optužuje da je
da je švercer cigarete i švercer duvana. Pa onda u toku leta imate aferu Gavrilović gde je ovaj jedan bivši pripadnik službe državne bezbednosti ubijen, što se posredno, ali kako bi rekao, i ne baš tako skriveno stavlja Zoranu Đinđiću i njegovim ljudima na teret. Dakle, za tih nekih, to je važno se kaže, za tih nekih 5-6 meseci taj čovjek je napadan i to pre svega opet od strane ljudi sa kojima je do juče bio u koaliciji i sa kojima je zapravo još uvek formalno bio u koaliciji od Demokratske stranke Srbije Vojislava Koštunica. Dolazi ta pobuna specijalnih beretki zbog prethodnog hapšenja navodno nekih opet braće Banović koji su bili optuženi za ratne zločine u Bosni i znači tu oni ta jedinica specijalne operacije izlazi na ulice, blokira autoput iz onim sad hamerima sa borbenim vozilima pod punovratnom opremom kod Sava centra, što predsjednik Koštunica ocenjuje kao, kaže, a kao što lekari štrajkuju u svojim u belim mantilima, tako i vojska štrajkuje u svojoj radnoj uniformi, jel, kao da njihova svakodnevna radna uniforma, mislim, idu na posao u tenkovima i naravno. Dakle, tu se već, da kažem, videlo da u, i to opet bih rekao pre svega, u tom jugoslovenskom vrhu Jugoslavije postoji jak otpor prema Đinđiću i da postoje snage koje, tako reći, to možda mi nismo ni bili svesni u tom trenutku, ali koje su u sprečavanju reformi i reformskih poteza vlade Srbije i Zorana Đinđića spremni su da idu do krajnjih granica. Gospodine Živkoviću, evo, čuli smo, vi ste sad citirali kako je Vojislav Koštunica okarakterisao pobunu jedinice za specijalne operacije. Kako je vama predočeno? Kakvi zahtevi od komandanta u tom trenutku jedinice za specijalne operacije Milorada Lukovića Legije stižu vama na stol? Imali smo i pre toga jednu situaciju koja je trajala 4-5 meseci pre formiranja prve vlade, odnosno vlade Zorana Đinđića, a to je da je Koštunica čuvao na mesto šefa službe bezbednosti čoveka koji je bio iz prošlog režima koji je mogao da bude promenjen bez bilo kakvih problema, Hrade Marković, koji je pomagao u uništavanju dokumentacije koja je bila važna za sve nivoje kriminala, pa i za taj teroristički, odnosno pokušaj onoga što se kasnije desilo sa opravdanjem da eto imamo pobunu na jugu Srbije, pa nije sad vreme da se nešto igramo sa organizacijom službe, policije i ne znam čega. Ja sam recimo otišao kada je počela pobuna dole, to još nije formirana Zoranova vlada, kao savezni ministar i onda tamo vidim nekog skakavca koji je, to mu je prezime, koji je bio šef policije u Nišu kad sam ja bio gradonačelnik, koji javno mene prozivao i pretio mi preko medija. I naravno da je smenjen čim smo došli na vladu. Onda su ga stavili da on bude direktor srednje škole unutrašnjih poslova. Naravno, u ponedeljak je smenjen kad sam ga vidio da je to. Ali bilo je puno tih nekih ljudi koji su bili... Čekajte, vi smenjujete, neko ih vraća. Ne. Kako funkcioniše ta rokada? Znači, sprečava Koštunica da se smeni šef. A ovo su bili već niži nivoji, tako da smo to mogli da lakše rešimo. Reforme su započete kao nužna stvar i kao potreba da se ozdravi Srbija. I to je prikazano već odmah, od bivšeg režima, od kriminalnih krugova, ali nažalost i od jednog dela naše koalicije DOS-a, koja je od prvog dana prešla praktično, ako ne na drugu stranu, onda protiv toga što je bila politika 5. oktobra, odnosno politika Zorana Đinđića. Ali kada kažete te reforme su bile obavezne, čega se jedinica za specijalne operacije uslovno rečeno plašila? Samo da završi, znači, protiv reformi, svih reformi u društvu. A oni su se plašili toga da im je neko napunio glavu, a pošto se očigledno nisu odlikovali najvišim nivom inteligencije, da su oni sledeći putnici za Hag. Da će Carla Del Ponte i njih da potraži, da budu isporučeni i da bi oni zaštitili
sebe, oni su kao pravili tu neku zaveru. To je taj koji ih je u to ubedio je klan Miloševića. Da li je to Milošević lično, da su njegovi najbliži ukućani. Ja mislim da je to, taj klan je bio jako velik. Onako do grla u kriminalu, tako da je bilo tamo ljudi koji su komunicirali sa njima, rekli, e, Legija, ti si sledeći, tebe će da pošalju, što je bilo besmisleno. Jer Hag je i tužilaštvo i sud gde se sudi za ono što se zove komandnu odgovornost. A ne može neki šef neke male jedinice, bez obzira koliko ona imala kao veliki rejting, da bude u Hagu. Tamo nisu bili ni majori, ni kapetani, ni pukovnici, ili pukovnici možda jesu, ali mora da budeš na visokoj funkciji da bi bio za Hag interesantan. Naravno, bilo je to očigledno i para, bilo je i duboke povezanosti sa zemunskim klanom, koja je bila više nego očigledna. Pa su onda tu neki Šešelj je igrao šah sa njima, neki koštuničeni saradnici su se kupali u njihovim bazenima ili ne znam gde. I to je stvarana jedna atmosfera da je Đinđić i oni koji su pored njega, pre svega on, izdajnik koga treba sprečiti u sprovođenju svega toga. Naravno da je moralo da bude dignut taj nivo njegove zaštite. Ja sam ukazivo na to, mada u početku sam ja bio naivan. Recimo, posle par meseci od kada je Zoran postao premijer, kaže, ej, znaš šta, ima jedna rezidencija na Dedinju, pa se selimo tamo, porodice ja. Ja kažem, jesi normalan. Pa znaš šta će da nam kažu sad? Da smo isti kao vi pre, sa Studentskog trga da imao dobar stan, mislim, dobar, ne za potrebe zaštite, ti ideš na Dedinje, pa to već vidim naslovu novina, pa ne. I on je odložio odlazak tamo. Onda je došla jedna strana služba koju sam ja dao zadatak da proveri opasnost putovanja Zorana od Studentskog trga do vlade Srbije. 42 mesta su nađena kao potencijalna opasnost da se napadne. I onda sam ja otišao i rekao, izvini, ali evo ja sam počeo da učim malo neke stvari o tome. Seli se odmah, beži gore. I onda sam isto rekao, i daj da ti damo profesionalno obezbeđenje. E, dobri su ovi momci, ma dok je, dobri su momci, ali oni nemaju, ovi koji su već bili sa njimi u vreme opozicije, ali oni nemaju, to je, moraš da imaš neko znanje koje je neophodno za to. I naravno, taj nivo zaštite na organizacijom nivou, to znači ko prati, gde su kamere, kako se tumače ovi ili oni potezi. Nažalost, tu je napravljeno puno tehničkih propusta, baš u to vreme, i onda je Legija i njegova ekipa i zemunski klan su imali motiv i videli su svoju budućnost u tome da ubiju Zorana. Inspiraciju za to, a verovatno i nešto malo više para im je dao klan Milošević. A otvoreno mogu da kažem i Koštunica i taj neki Šešelj i još neki su bar ćutanjem odobravali to što se sve sprema i, nažalost, je to došlo posle Limesa, kad je bio onaj slučaj kod Limesa. Ja sam tad bio u Americi, čim sam čuo, zvao sam ga, on mi se nije javio, javi se neko iz obezbeđenja i kaže, ba neka budala o tome ćemo tek vozi, ali samo da završim to. Vraćam se, dolazim kod njega, vraćam se posle par dana iz Amerike, dolazim kod njega, pričam o tome i izlazim i pitan, i šta sad, mislim, jesi sad, je ti bolje obezbeđenje? Ma kaže, evo, kako je bolje? Sinoć mi bila sestra sa zetom, ovde ostali do 11:30. I nisu mogli da izađu, pošto ona je pored kapije što je u onom... U kućici, koja je blindirana kućica, se uspavao. Pa smo morali da zovemo centralu, da ga centrala telefonom budi, da bi mogli da izađu napolje. Ali, još jedan rekao, ali čekaj, što bi mene neko ubijao, pa možda me smeni na izborima. I počeli smo da jačamo, ali očigledno kasno i nedovoljno. I ajde se, nije da se izločim, ali realno to nije bila moja nadležnost mog ministarstva. Žao mi je što nije bila nadležnost mog ministarstva, ali
Izvinite, ja moram da vas pitam, samo da se vratimo na vaš odgovor. Da li su tačni navodi bivšeg zamenika načelnika resora državne bezbednosti Gorana Milatovića da je u oktobru mesecu 2002. godine Karla Del Ponte donela zahtev o istrazi zločina u Bosni i Hercegovini na području Hrvatske i Kosmeta i da su se na tom spisku nalazila 442 lica, između ostalog i Milorad Luković Legija. Jedan spisak je dostavljen resoru državne bezbednosti Zoranu Milatoviću i Goranu Petroviću, dok je drugi spisak bio kod Zorana Đinđića i vas. Ne, ne. Znači, ja bi sigurno bio obavešteno o tome. Prvo, Karla Del Ponte i Haški tribunal je komunicirao sa Saveznom Republikom Jugoslavijom, a ne sa Republikom Srbijom. I bio je odbor za komunikaciju telo i u tom telu je bio Svilanović. On je bio šef tog tela. Da li se, kome, na primjer, i da je donela taj spisak, kome bi se predavao? Ne, tako, prvo, to je apsolutno nemoguće 400 nešto ljudi da Hag traži. Hag traži vrh. Traži ministre, predsjednike, generale. A objavljivali su novine, ili tako da postoji neki spisak? Svašta, naravno, svašta. A to je bila priprema ovih da oni se osete ugroženim i da onda počnu da... Bila je priča o spisku. Ali apsolutno se to nije... Kakva je priča postojala o spisku, gospodine Lukićeviću? Gde je taj spisak, taj ko kaže da ga je bilo, neka ga pokaže. Zamenik načelnika resora državne bezbednosti u tom trenutku koji je javno dao otkaz nakon pobune JSO-a. Ne, sjećam se. Ne, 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 nije niko dao otkaz, nego ih je Zoran smenio. Dobro. I šefa i zamenika. Mnogo je tada bilo šumova u medijima, jer pošto su Đinđićevi protivnici osnivali i svoje medije, kroz koje su prosto proturali glasine preko kojih su hteli da diskredituju Zorana. Jedna od tih je bila i taj da postoji neki spisak za hapšenje. Prošlo je dosta vremena, ali mislim da nikada nije bilo utvrđeno definitivno da taj spisak postoji. Tako da ja mislim ovo što je... Ne, sigurno ne postoje bi bili pritisci na mene kao premijera sutra kad sam postao, da, kao što su bili pritisci da izručimo Sretana Lukića, Pavkovića i druge. Bili bi nikada pritisci. Se više taj spisak nije apsolutno. Pojavio. Ma ne, nikad se nije pojavio. Osim u lažima, kako se zvao onaj... Identitet i tu su, na žalost, u toj harangi protiv Zorana, protiv zdrave i normalne Srbije učestvovali i neki ljudi koji su i tada, boga mi, na žalost, i danas posthumno se slave kao bardovi nezavisnog novinarstva. To je kad neko napiše naslov, ako Đinđić preživi, Srbija neće. Zamislite danas da neko napiše nešto slično. Ne bi dočekao jutro živ, a kamoli da bude samo uhapšen. A to je neki Tijanić napisao i postao slavan zbog toga. Gospodine Lakićeviću, kada govorimo o jedinici za specijalne operacije i njihovoj pobuni, znači samo pola godine, tačnije i manje, 5 meseci pre atentata na premijera Zorana Đinđića... Ne, više, ta pobuna je bila 2001. 2000. godinu i po dana. Govorili smo o tim zahtevima koje je JSO uputio vladi Srbije. Da se smene načelnici resora državne bezbednosti i da se smeni tadašnji ministar policije Dušan Mihajlović. Premijer Zoran Đinđić tada lično odlazi na razgovor. Čak se taj razgovor, taj ulazak njegov u jedinicu u Kuli snima. Kako ste tada gledali na to? Kako se to u javnosti komentarisalo, njegov odlazak tamo na pregovore? Pa vidite, to je još jedan zanimljiv detalj. Jer kad se desila pobuna, tako Zoran Đinđić nije bio u Srbiji, on je bio u Americi i razgovarao je sa predsjednikom Amerike Georgeom Bushom. I bar je tako obavešten je u tome da ga je Čedomir Jovanović ga je zvao i rekao mu da traje ta pobuna. I Zoran, kad se vratio, on je pitao na sednici vlade, pitao je, mislim, ministra policije Srbije, da li mi imamo snage, da li imamo jedinice otprilike sposobne da se tim specijalcima u Kuli suprostavimo. I dobio je odrečan odgovor. A još je bio problem taj što vojska
tada nije je bila opet nije bila pod njegovom kontrolom, ona je bila naravno jugoslovenska i bila je pod ministar je bio Crnogorac, komandant je bio da, tako da znači nije se moglo dobiti ni od vojske neka informacija ili potvrda da će ona učestvovati na strani vlade Srbije. Tako da prosto vlada Srbije i Zoran Đinđić nisu raspolagali, da kažemo, fizičkom silom kojom bi mogli da pacifikuju te... Ako mogu samo da jednu dodatne... Da, izvoli. Ispred, pošto sam ja učestvovao u to. Nije bila sednica vlade. Nego dolazi Zoran i nije ga Čeda obavestio. Mislim, svi su znali da je, pošto je protest bio javan kod Sava centra na autoputu. Dobro, možda nije, i Čeda učestvovao. Nije bilo potrebe da ga neko obaveštava tako. Ali on dolazi... I meni javljaju da je obezbeđenje vlade nestalo, jer je JSO bio obezbeđenje vlade Srbije. Onda ja, o to nešto malo obezbeđenja koje je imala savezna policija, podignem sve i odemo odmah Šutanovac, koji je tad bio moj savjetnik u ministarstvu, njegovim kolima da stignemo što pre do vlade, gde je Zoran sa još nekim ljudima, gde nema nigde nikoga, osim jednog policajca pred penzijom koji je praktično na jednoj kapiji tu je da otvori kapiju. Nikad... Izvinite, Zorane, u trenutku te pobune, JSO, jedinica specijalne operacije, je zadužena za bezbednost. Tako je, jedan deo je bio zadužen za to. Ulazimo tamo, šta je ovo, Zoran kaže, evo sad sam zvao Dušana i ove njegove iz policije i Gurija iz žandarmerije da dođu. I to je, znači, od vlade do ministarstva unutrašnjih poslova, pešice možda stignete za 5 minuta, 10. Njih nema pola sata, najzad dolaze i pita Zoran, ok, imamo mi snage za to. Ovi iz policije kažu, ja, ne mislim, oni su jaki tamo, ne znamo s čije strane je vojska, možda bude opasno. Pita Gurija, dobra žandarmerija, pa kaže, znaš šta, moji i njegovi su zajedno bili u ratovima, on je meni spasio život, ja sam njemu dva put spasio život, tako da bilo bi teško da zbog samo pobune mi uradimo nešto što je ono prava upotreba, legalna upotreba državne sile, tako da su rekli, i Zoran kaže, znači ništa. Evo, kaže, idem ja. I tako je seo u auto i otišao. Kakve promene nakon toga nastaju? Da li vi ispunjavate zahteve? Prihvate, pa inače nismo bili zadovoljeni mi sami vrhom DB-a, tako da je postavljena nova garnitura koja nije, naravno, ni ona bila super sjajna, ali je bila bolja nego što je bila i time je smirena ta pobuna. I mi smo već tada znali za te veze Zemunskog klana i JSO-a, ali, ponavljam, nismo imali dovoljno snage da pokrenemo akciju kao što je Sablja početa, na žalost, posle Zoranove smrti. I sad se čekalo, ajde da dođemo do toga, treba nam prvo pravni osnov za takvu akciju, a to je da imamo izjavu zaštićenog svedoka. I to smo dobili tu izjavu 10. marta 2003. godine. Čume je dao tu izjavu negde u Slovačkoj gde je bio sklonjen. Tako je. I trebalo je u sledeći ponedeljak, znači to je 17. i 18. da ja postanem ministar odbrane, da u roku od 7 do 10 dana sredim stanje u vojsci u smislu da dovedem naše ljude na nivo vrha vojske, da smenim sve generale koji su tada bili, da dovedem dva pukovnika, da ih podignem na nivo generalmajora, da ih mogu da preuzmu mesto načelnika i zamenika načelnika u toj vrhovnoj komandi i da te generale iz 90-ih sve pošaljemo u penziju, pa da posle vidimo ko je za odlikovanje, a ko je za zatvor. Ali u tom trenutku samo da rešimo stanje. Znači, trebalo je negde 20. marta, 20, ajde recimo možda 25. marta, bi počela akcija koja bi imala za cilj konačni obračun sa organizovanim kriminalom, ne samo JSO i Zemunski klan, nego sve ono što je okolo bilo, što nije bilo baš samo direktno vezano za njih. Očigledno da su oni to saznali i očigledno da su ubrzali proces likvidacije i rešili potpuno i dobili što direktnu pomoć od klana Milošević, što prećutnu saglasnost onih koje sam pomenuo malo pre. Sada kad smo rekli da je došlo do promena u resoru državne bezbednosti, ja sam
Stoga to ime namerno pomenula i u svojoj najavi u otvaranju emisije Branislav Bezarević, koji je odavao informacije o kretanju Zorana Đinđića, zemunskom klanu, je bio deo službe državne bezbednosti za vreme atentata. Gospodine Lakićeviću, kakve informacije dolaze do novinara, do medija u tom trenutku o zemunskom klanu, o otmicama, političkim ubistvima? Vi ste pomenuli da je već tad svedok specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal bio Ljubiša Buha Čume i da je davao svoje izjave. On je tada optužio zemunski klan i JSO za 30 ubistava i otmica i ubistava sa političkom pozadinom. Da li je uopšte... Kakve ste informacije imali o zemunskom klanu i kakve ste informacije imali o Miloradu Ulemeku Legiji? Da li se znalo da je on veza između jedinice državne bezbednosti i uličnog klana? Ja se nisam neposredno bavio tim, da kažem, novinarstvom koje prati, što bi se reklo, policiju i... te bezbednosne strukture. Ali pratili ste ulicu. Ali nije bilo, informacije o zemunskom klanu je bilo malo. I nije bilo nekih informacija koje bi ukazivale na... Bilo je jako puno, da kažem, nekog uličnih ubistava. Policajac Buha je ubijen. Videlo se da se na ulici da ima dosta nekog kriminala, videlo se da se na ulici dosta toga dešava, ali zemunski klan u tom trenutku nije bio, da kažem, apostrofiran kao neko ko sve to radi. Bar nekoliko je meni poznato. Ja, tako da, a mislim da je tek je akcijom Sablja zapravo počele su da se razotkrivaju mnogi učesnici učesnici tog kriminalnog klana i mnogo toga što su oni radili. Ali to je, ja mislim, veliko dostignuće te akcije Sablja. Na kraju krajeva u toj akciji je otkriveno kako je ubijen i gde je ubijen Ivan Stambolić. Dakle, najveći deo tih saznanja, gro tih saznanja u zemunskom klanu, o njihovoj povezanosti sa državom, sa vojnim strukturama, sa vojno-bezbednostnim strukturama, do toga se došlo tek kasnije. Nažalost, to se nije znalo. Jednim delom se to znalo, ali mi nismo... Kakve informacije su, Zorane, nije se znalo u medijima? Naravno da je, pa znali smo da Čuma je pobegao mesecima, nešto su mu spalili neke njegove... Spalili su mu preduzeće, mehanizaciju. Tako je, on je pobegao u Tursku, pa su ga našli i tamo, pa je onda kukao otuda... otišu u našu ambasadu, pa je naš ambasador zvao direktno Zoranov kabinet, ovaj se javio, pa je onda zajedno sa stranim nekim službama je on prebačen iz Turske u Slovačku u jednu bazu. I mi smo to znali, ali bilo bi pogrešno da smo mi to tad pustili u javnost. Jer bi to bila najava ovima koje treba da hapsimo. Priprema njegova za svedoka. Da se sprema akcija, nego mi se samo spremamo, sve znamo. Zato smo i mogli isto veče 12. marta da u 8 sati na veče kažemo na koga sumnjamo. Jer je bilo 99% sigurno da su oni organizatori toga. Zorane, izvinite, i objavili smo to namerno odmah. 44 fotografije. Ne znam da li je baš bilo toliko, puno fotografija, ali imena, sve živo. 44 imena sa svim fotografijama. To smo objavili odmah da bi od njih pobegli njihovi mali saradnici, njihova vojska, njihovi miševi. I onda je se desilo to da su njih petorica, šestorica najviših u rangu te kriminalne piramide imali kod sebe oružje koliko hoćeš, para koliko hoćeš, ali nema ko da ih odveze negde. Nema ko da iznajmi stan za njih, da ih sakrije, da tako nešto uradi. Tako da smo, to što smo objavili te večeri, to se pokazalo apsolutno tačno posle toga. Samo zato što smo mi pre toga već, govorim, imali jasnu procenu da je to, samo da biste krenuli u akciju, morate da imate adekvatna sredstva, snagu jedinice koje mogu da obave taj posao. To bismo imali za 15 dana nakon... Kad biste vi postali ministar vojske. Da, to je već bilo dogovoreno. Ali biste imali vojsku na svoje strani. Znači, ne, vojska nije trebalo da bude na našoj strani. Involvirana. Vojska je trebalo samo da budemo sigurni
da u vojsci ne postoji nekakav JSO koji je povezan, znači neka organizacija, ne formalno se tako zove, nego neka, pošto su oni zajedno bili na ratištima raznim, da vojska u tom trenutku možda ne skrene na njihovu stranu. Dovoljno je bilo da ostanu neutralni. Dovoljno je bilo apsolutno da ostanu neutralni i tako je i sprovođena Sablja. Vojska apsolutno nije učestvovala ni u jednom delu, osim što je bila u pripravnosti, ono, povišene, ali nijedan vojnik nije izašao u bilo kakvu akciju za vreme Sablje. Ali sada kada kažete mi smo sve znali, iste večeri policija, iste večeri 12. marta uveče, policija ima 44 imena, ima 44 fotografije, dostavljene još od francuske policije kada su u Parizu glavni članovi Zemunskog klana uhapšeni pa pušteni zbog lažnih pasoša i lažne dokumentacije. Isto to veče izlazi sve. Što znači, da li ste vi unapred dobijali prave informacije o Zemunskom klanu, o umešanosti jedinice za specijalne operacije? I sada govorimo i o januaru i o februaru, o tri pokušaja atentata faktički na 15 dana na premijera jedne zemlje. Apsolutno smo imali... 12. mart je samo bio završen zadatak. Imali smo primarne informacije o tome, ali ponavljam, za to da bi pošli u akciju morate da imate povod, a to je izjava zaštićenog svedoka, i treba da imate snagu da to sprovedete. Taj JSO nije bilo njih 15 ili 44. Nekih je u Kuli bilo 1500 koji bi poslušali legiju šta god im je rekao. Pa bi ko zna kad, iz vojske, iz nekih drugih oružanih jedinica, iz policije, neko im se pridružio. Znači, to su, tako se inače rade akcije bore protiv kriminala organizovanog i bilo bi lepo da je to urađeno, a da Zoran je ostao živ, ali Sablja je, mislim da se i dan danas izučava na jedno 15-ak policijskih akademija u celoj Evropi, pa i šire, kao primer dobre akcije. Bilo bi dobro da je ona započeta bez, ali eto, tih 15-ak dana nam je falilo. Gospodine Lakićeviću, evo pomenuli smo sad, pre 12. marta tri puta je pokušan atentat na premijera Zorana Đinđića kod Bubanj potoka, sredinom februara, 21. februara kod hale Limes, atentat kod Skupštine Bubanj potoka je bio u planu 7. marta. Čekali, ali su odustali. Znači, jedan je bio primer, ova dva su otkrivena posle. Ova dva su otkrivena posle. Jer je bio u... U kolima je bila i porodica Đinđićeva. Tako je neka priča, koliko sam ja čitao posle. Nisu mogli da urade, a ovo ispred Skupštine nije mogao da ga uhvati u snajper. Tako da zbog toga se to nije desilo. Jasno, ali hajde da iskomentarišemo kod hale Limes. Pokušan atentata koji između ostalog i kasnije Zvezdan Jovanović je davao na licu mesta iskaz, ukazivao kuda je trebalo da se kreće kolona. Zašto je Dejan Milenković Bagzi, čija je namera bila da zaustavi kolonu, dok su se drugi zaverenici nalazili sa strane, sa minobasačem i sa Zoljom, bio je plan da se tako ubije premijer. Milenković je pušten na slobodu samo 4 dana kasnije, uz obrazloženje da je on trgovački putnik, da mora da hrani porodicu. Pravo da vam kažem, za mene je to misterija. Ne toliko da kažem u tom trenutku, pošto sad mi, da kažem, javnost nije imala sve te informacije koje su, da kažem, bile policijske prirode, obaveštene prirode. Dakle, to prosto to se u javnosti nije znalo. Ali kada pogledate i ono kada posle toga čitate te razna svedočenja o tome, s jedne strane to ispada da je to baš ovako neka... S jedne strane sticaja okolnosti, a s druge strane i velike neodgovornosti ljudi koji su u tome učestvovali. Kao da oni nisu bili svesni o čemu se tu radi. I sa druge strane, prosto ne verujete da su u toj meri mogli biti naivni. Tako da se postavlja i kao neka vrsta, da kažem, kao neka teza da tu mora da postoji neka, da je postala neka veza između ljudi iz policije koji su na tome, da kažem, radili operativno u tom trenutku ili onoga sudije i tužioca koji je tamo postupao i ljudi iz Zemunskog klana. Šta je tu propust? Tu je bio
Propust je to što je on pušten, jer od njega nisu našli oružje. Nisu našli on je, možete i objasniti, on je zaustavljen. Da, ustavljen, i to je kao lično na neki saobraćajni. Prekršaj nije bio nešto mnogo poznat službama. I, ok, možeš da ga, kažeš, nemam na osnovu čega da ga držim u pritvoru, ali to znači da moraš da mu zakačiš pratnju u narednih mjesec, dva dana. Pa da vidiš gde on ide, ko je on, odakle je. I to je urađeno s tim što se on nestao je posle toga. Znači, sakrio se u neku rupu i izašao je tek nakon atentata. Taj pomenuti Bagzi. Vi ste bili tada ministar policije u Saveznoj vladi. Kako gledate na taj postupak saobraćajne policije? Savezna policija, ponavljam, nikakva nadležnost nema nad tim. Saobraćajna policija je radila svoj posao. Tu nema primjedbe za saobraćajne. Nije... Samo je saobraćajna policija na kraju uradila svoj posao. Pa, oni su uradili svoj posao, ali ponavljam, trebalo je da se, kad se tako nešto desilo, ponavljam i ljudi iz obezbeđenja koje sam ja čuo sat i pola sata posle događaja, su im rekli, ima neka budala, ne zna da vozi. Zoran je išao na aerodrom, leteo je za Banja Luku. I kad se vratio, već je posle 5-6 dana je nađeno koje su te neke konekcije, ali ovaj umeđu vremenu negdje nestao. Ali to, ja mislim da je za to dosta, za takav odnos je dosta kriva ona atmosfera koja se stvarala u javnosti. S jedne strane, da je, jer je Zoran Đinđić kriminalizovan. Moglo se čuti teške optužbe na račun, i čuti i pročitati teške optužbe na račun Đinđića i iz medija, iz Koštuničinog kabineta, pa i makar posredno od Koštunice lično. Dakle, prosto to je... stvarala se i onda, stvarala se dakle takva to smera. A kada je neko govorio da bi Zorana Đinđića trebalo zaštititi i da sve to što... Jer je bio nešto i kada se vraćao sa Kopaonika. Mislim, bilo je nekih situacija koje su... čini mi se, iskusnim ljudima i policajcima bile sumnjive. I kada se ukazivalo na mogućnost da bi do njega, da bi mogao da dođe do atentata na premijera, prema tome se, to se omalovažavalo. To, recimo, ma to je ništa ili ovo nema veze. Dakle, prosto kao da je i to dovelo do toga da ti ljudi koji su brinuli o Zoranovoj bezbednosti ne budu, da kažemo što se kaže, dovoljno budni. I da i sami preko tih nekih signala, ma koliko bili slabi, prelaze olako. Zorane, da li je i sam pokojni premijer, uslovno rečeno, omalovažavao te pokušaje i nije ih ozbiljno shvatio, bez obzira i na upozorenja određenih ljudi? Upravo sam to hteo da kažem. I njegova... je bilo kao što bi sad neko trošio metak na mene. Evo, izbori sljedećeg godine možda me smeni bez problema. Mi smo i očekivali da na izborima 2004. godine trebalo je da budu redovni, da izgubimo vlast. Zato što smo radili te reforme koje su odlične, neophodne i nepopularne. I svaka ozbiljna reformska tranzicijna vlada gubi prve izbore. Zato što to što radi vrlo mali broj ljudi može u tom trenutku da shvati koliko je to... No, ne zato što su glupi, nego zato što su te reforme takve da ne daju svoj rezultat odmah, nego mora malo da se sačeka. I mi smo se spremali da 2003. godine završimo sve teške poslove, da gubimo izbore sigurno 2004. ali da se sigurno vraćamo 2007. 2008. na onim sljedećim izborima, jer oni koji bi mogli da nas naslede, teško da mogu da urade ni deo onoga što je bila naš plan i naša snaga. To je bilo i neko iskustvo iz ovih bivših socijalističkih zemalja. Tako je, i sve tranzicijone zemlje iz... Vlade su gubile izbore, pa onda... Tako, dobre vlade su gubile izbore, pa se posle vraćale. To je i u Čekoslovačkoj, i u Poljskoj, i u Mađarskoj, i bilo gdje. Tako da, i on je u tom smislu bio onako opušteni, ali to što je on ubijen nije njegova krivica. Štićena ličnost ne organizuje sama svoju zaštitu, nego za to postoje odgovorne nadležne službe koje to treba... Ko je u tom trenutku bio odgovorna nadležna služba za 8 omaka koji su bili... MUP Srbije i državna bezbednost. Zajedno u tom trenutku? Svako u svom delu posla.
To se tačno zna šta je čiji deo posla. Ko se bavi osmatranjem, ko se bavi... Kako ste lično i slali na obuku? Kako ste gledali na njih? Njegov direktno obezbeđenje, ponavljam, oni su, ja sam samo spojio sa Nemcima da oni odu tamo, ali njihova odgovornost je najmanja. Jer to je ono, njihova odgovornost je da kad vidite da neko poteže oružje prema štićenoj ličnosti za koju ste vi odgovorni, da stanete ispred njega. Oni to nisu videli u tom, niti mogli. Ili da kad čuju pucanje, ali to je, Zoran je pogođen i nakon par sekundi je pogođen. Pogođen onaj... Zvuk. Da, posle par sekundi je pogođen onaj koji je trebalo da ga gurne, pokrije ili ne znam šta. Tako da nije, ne postoji njihova odgovornost. To što su oni iz osjećaja neke onako savesti počeli da pričaju posle priču o trećem metku i to ja to razumem, ali njih ne optužujem za Zoranovu smrt. Oni nisu mogli u konkretnoj situaciji, na konkretnom mestu, u toj konkretnoj situaciji nisu mogli da ga zaštite. Kada ste pomenuli ovu priču o trećem metku, hajde da samo kratko čujemo šta je doktor Miljko Ristić, koji između ostalog 12. marta i operisao pokojnog premijera Zorana Đinđića u trenutku kada je on došao u klinički centar. Da li je pokojni Zoran Đinđić ulazio glavom prema vratima u zgradu vlade ili leđima? Mislim, nije logično ako je ulazio glavom prema vratima. On je, znači, pogođen iz ulice potpuno suprotne iz ova Bičinova. On je sa desne strane od ulaza u zgradu. A ovo iz Gepretove, gde su ovi atentatori osuđeni, mislim da su bili nemoguće da su oni, da kažem, ako je po tim uslovom pokojni Zoran Đinđić ulazio glavom prema vratima, nemoguće da je pogođen iz te Gepretove ulice. Mislim da su bili tu dve grupe atentatora, jer nekako pogođen je i Verulović, koji je bio pratilac u obezbeđenju Zorana Đinđića. Ovaj metak kojim je pokojni premijer pogođen, on ima strahovitu razornu moć. Ima taj bočni pritisak koji uništava organe koje su na 3, 4, 5 cm bočno od puta tog metka. Pogođen je Zoran Đinđić, on ima isto tešku povredu. Ali da je pogođen istim takvim metkom, ne bi preživeo. Znate. On je operisan, tako da pretpostavljam da jedna grupa atentatora je pucala iz jednog oružja, a druga iz drugog. Gospodine Lakićeviću, želim da čujem vaš komentar. Ovo je stara priča i ne znam kako su sad našli Miljka Ristića da pričaju. Pošto je ovo je bilo na suđenju, o tome se razgovaralo, iznošeni su dokazi. I dakle, ta teorija o trećem metku ili o dve grupe atentatora, ona je na sudu potpuno oborena. Srđa Popović u tome učestvovao i vidi se jasno iz svega onoga, iz tog suđenja se vidi da prosto to ne odgovara činjenicama. Zašto Miljka Ristića nisu zvali kao svedoka? Tamo su bili veštaci, pa zato što su... Iskreno, ne znam kakve, zašto bi ga zvali, on je hirurg koji je tamo radio, niti je bio svedok, ima veštaci koji su gledali, znači oni gledaju ulaznu ranu, položaj Zorana Đinđića, da li je on ulazio glavom ili ulazio, ili kao što je bila priča da se on malo naslonio, da je leđima otvarao vrata zato što nije mogao da se osloni na tu nogu. Dakle, sve te priče su ispričane, da kažem, mnogo puta, sve je to bilo na sudu, bili su veštaci slano u Nemačku veštacima. Dakle, prosto to je priča koja, kao bih rekao, ne pije vodu. I sad ima, ja znam sad, da kažem, Miljko je bio kandidat radikala za gradonačelnika Beograda na ovim poslednjim izborima. Ja mislim da je to ta neka radikalska politička priča koja prosto nema nikakvo utemeljenje u činjenicama. Dakle, to je ono što, kako bih rekao, prosto postoji, možda ovo što Zoran kaže, neki ljudi su možda i, kako da kažem, ne znam da li da bi
oprali savest ili da bi se zaklonili. Znači, možda su čak imali taj utisak da su čuli treći metak. Ali, ponavljam, na sudu je sve to godinama razmatrano i o tome su govorili najbolji stručnjaci, najpozvaniji stručnjaci i te teze i te teorije su oborene. Prvo, poštovani doktor je kardiohirurg. Tako je. Koji je primio Zorana. Kad je Zoran donet u urgentni centar kliničkog centra. I konstatovao je da je rana takva da je srce puklo. I to je ono što je njegov posao. On nije ni patolog da sad on procenjuje kakvi su meci bili tamo vamo. Naravno da nije svedok. Po izgledu organa procenio je... Ne može po izgledu... To nije posao kardiohirurga. To je posao patologa. Koji posle toga utvrdi šta je bilo i kako. I to je urađeno. I urađeno je i sa nivoa Kliničkog centra Srbije, srpskih organa i jedna specijalna nemačka klinika koja se inače bavi tome na svetskom nivou je pozvana da i ona uzme sve to u obzir i tu nije bilo apsolutno nikakve sumnje. Tri zvuka je moguće da su čuli. To su ta dva metka koji jedan je pogodio Zorana, jedan Verulovića, a treći zvuk je ulazak koji je mogao da čuje Verulović. Ulazak metka u Zoranovo telo. To se isto čuje. Znači, čujete kako je negde opaljen metak, ono, pucala je puška, pa posle ipak to leti. Posle sekund, ne znam tačno, to znaju eksperti, ali otprilike tu negde je mogao da čuje kako taj razorni metak ulazi u Zorana. I to je bolje da niste u situaciji da čujete to kako izgleda. I treći je čuo onaj koji je ispaljen prema njemu. To je jedino objašnjenje za zabludu o trećem metku. Ne postoji nikakav trag. Kod onih gde se radi o zabludi, a ima i oni koji nisu u zabludi, ali namerno te priče... Tako je, i imate priznanje Zvezdana Jovanovića da je on pucao dva puta i priznanje svih drugih da nije bilo nikakve druge opcije sa druge strane. Znači, to su sve priče koje su tu bačene da malo da se zaigramo, ali generalno tu nije bilo ničega i to je 1000% potvrđeno. Tu nema nikakve priče, niti se... Ko u žalbi pozivao na treći metak? Ali tokom 3 godine koliko je trajao krivični postupak protiv optuženih za ubistvo premijera Đinđića, dolazilo je do brojne smene u specijalnom tužilaštvu i u pravosudnim organima. To se sve dešavalo, znači, suđenje ubicama Zorana Đinđića je na nesreću počelo 22. decembra 2003. godine, to je moj rođendan. I ja nakon 2 meseca ja više nisam bio u vlasti, tako da ne znam zašto se dešavalo to što se dešavalo posle, zašto su neki tužioci ili sudije podnosili ostavke. To je njihovo pravo i to je pitanje. To možda se utvrdi. Ali to sigurno nije promenilo stav zdravog pravosuđa o tome šta se desilo. Znači, to apsolutno nije... To možemo da pričamo o tome isto kao što sad pričaju o tome da su vakcine protiv COVID-a, da su to čipovi koji nas povezuju sa Marsovcima. Znači, to je ista ta priča. Ali za mene je to što se dešavalo tokom suđenja, dakle, ostavke tužilaca, dvojica su podnela ostavke, ostavka sudije Kljajevića. Milana Radovanovića. On, zamenik specijalnog tužioca, Nebojša Maraš, krajem 2005. odlazi u advokate, Jovan Pajić, prvi specijalni tužilac za borbu protiv organa. Mislim, sad mogla bi da čitam ovaj spisak. Da, znači, za mene je to znak da to vodi ka političkoj pozadini. Dakle, jer to, ovo što je gospodin Živković govorio, da iza tog ubistva stoji Miloševićev klan. Ali Milošević i, da kažem, neću to da osporavam, verovatno tu ima istinu. Ali Milošević nije mogao da utiče na to što će se dešavati u tužilaštvu, na to što će se dešavati sa sudskim postupkom, a to je u velikoj meri bilo usmjereno na to da se ne dođe do istine. Kao da je nekome odgovaralo da se ne utvrdi istina o tome ko je ubio
Zorana Đinđića, a pogotovo da se onda da se ne otvori pitanje političke pozadine. A ti ljudi koji su sve to mogli da urade sa sudstvom i sa tužilaštvom, to nisu bili Miloševićevi ljudi. To su bili Koštuničini ljudi. To su bili ljudi iz tadašnje vlasti. Oni su tako sve to i ta teorija o trećem metku. Sve je to njima odgovaralo i to je da kažem njihovo nastojanje da se ne dođe do istine i da se ne pokuša, iako je pokušavano, da se postavi pitanje političke pozadine, jer bi politička pozadina, i to bi sređeno, bi verovatno dovela do njih. Pošto nisu bili Spasojević, gde su bili kod Ace Tomića, kod šefa državne bezbednosti, oni sede Dušan Spasojević i Milorad Luković. Da. Znači, to, kako bih rekao, to ne može biti slučajno i ne može biti bez ikakve veze. I ovo mislim da je to gospodin Živković isto malo čas rekao, da tu su postojale su neke veze, tu su postojale neke, da kažem, neke inspiracije su tu bile. Zajednička korist. Na ovaj ili onaj način, aktivno ili pasivno. I još jednu stvar, znači niko bornih priča o trećem metku, o dva snajperista i to, niko nikada nije pokrenuo postupak sa tim činjenicama, odnosno sa tim navodima. I drugo, niko ne osporava presude koje su donete izvršiocima atentata. Evo, prošlo je od kraja suđenja 15 godina, od atentata 20 godina. I bilo je zahtjev, izvinjavam se samo, znači, advokat Srđa Popović je tražio da se Vojislav Koštunica da bude, pozove na sud da bude svedok. I onda je usledila, da kažem, velika akcija dela intelektualaca u Srbiji i nekoliko, ne znam, možda stotinak njih je potpisalo peticiju protiv toga. Ja ne znam zašto bi bio problem. Ja mislim da bi to bila neka ljudska obaveza koja je bio saradnik na neki način Zorana Đinđića, bez obzira na političke sporove koje su imali, da dođe na sud i da razjasni, da kaže ono, da kaže šta je radio, gde je bio, mislim, da kaže šta o tome misli. Čak i da su ovi, ti što su potpisali tu peticiju, ostvarili to, homo sapiens, odgovoran čovjek, bi rekao, hvala vam gospodo, ali ja idem. Ja hoću da kažem svoj stav o onome što znam. Pa može da kaže ne znam ništa. Ali da da formalnu izjavu, to je bilo neophodno. Gospodine Živkoviću, kako gledate na likvidaciju svedoka nakon ubistva premijera Zorana Đinđića? Godinu dana kasnije, već u martu 2004. godine, ubijen je Kujo Kriještorac, jedini svedok u policiji koji je prepoznao člana zemunskog klana Vladimira Milosavljevića, zvani Budala, na lokaciji gde je upucan premijer. Zatim je ubijen i Zoran Vukojević Vuk, prvi svedok, saradnik. Pa mislim da je da su i to rešene stvari. Naravno, to su ostaci tog klana imali zadatak da ubiju svedoke, to vam je u svakom krivičnom delu. Od čijom ingerencijom su ostaci tih klana bili nakon ubistva premijera, nakon bekstva Milorada? Uvek imate, pa naravno da je to legija. Nakon rasformiranja. Pa naravno da je to bio legija. Ili neko koga je on ovlastio da u njegovo ime upravlja dalje. Tu nema nikakve priče. Ali kome je onda legija bio lojalan, gospodine Živkoviću? Ko je postizao dogovor sa Legijom nakon 5. oktobra i nakon hapšenja više predsednika Slobodana Miloševića da Legija neće reagovati, da JSO neće reagovati? Zašto da reaguje? Protiv hapšenja i izručenja Slobodana Miloševića. Zašto bi bilo ko reagovao negativno na to? To je urađeno po zakonu, pod A. Pod B, prva izručenja Hagu je uradio Milošević 1997. godine. Na tome to nema nikakve priče oko toga da je to neustavno, nesrpski, pa na Vidovdan, ma kakav, šta je Vidovdan? Pa ajde prvo se pitamo što mi slavimo Vidovdan?
od kad se slave porazi, pošto koliko se ja ne, sećam... Tako, gospodine Živkoviću, ne u mojoj emisiji. Pa ne, koliko se ja sećam istorije, na Vidovdan smo mi izgubili na Kosovu. Nismo izgubili na Kosovu. Pa ako, se vi bolje sećate tog trenutka, ja samo govorim ono što sam čitao. Različito sam čitao to. Znači, to je jedno sad traganje za neki... Daj da nađemo neki razlog da nešto osporimo. To je još jedan dokaz ogromne vrednosti Zorana Đinđića, koga se i dan danas, a i u to vreme kad vi pričate o tom vremenu, njega pokojnog se plaše mnogi, opravdano. Jer on i dan danas, ne u nekom velikom broju, ali mislim u dovoljnom segmentu građana Srbije, jeste simbol nade da Srbija može da bude normalna zemlja. I samo je pitanje da se ti ljudi dobro organizuju, a za to je potrebno da postoji ozbiljna opozicija koju, apsolutno, najiskrenije žao mi je, ali ona ne postoji danas. I ona je kriva zato što imamo vlast koja radi sve to što radi. Gospodine Lakićeviću, najteže pitanje za kraj koje bi trebalo da bude maksimalno kratko, obzirom da smo potrošili punih 60 minuta emisije. Srbija posle Zorana Đinđića, Srbija danas. Kako je vidite? Znate, u odnosu na ono vreme Srbije danas, iako je možda u nekom čisto ekonomskom smislu, da kažem, napredovala, ipak je prošlo 20 godina, ali u nekom humanom smislu ona je, Srbije danas, kao bi rekao, devastirana zemlja. Zoran Đinđić je želeo da, i kako je pisao, da probudi kreativne snage kod ljudi. On je pozivao ljude da se angažuju, da učestvuju u svojim životima, da upravljaju svojim životima i da rešavaju svoje probleme. Kao on je parafrazirao, ima ona Kennedyjeva rečenica, ne pitajte šta Amerika može da uradi za vas, nego šta vi možete da uradite za Ameriku. Đinđić je rekao, ne pitajte šta Srbija može da uradi za vas, nego šta vi možete da uradite za same sebe. Dakle, Đinđić je tražio od ljudi da budu aktivni, kreativni, optimisti, vedri. Danas kakvu situaciju imamo? Da predsednik kaže, nemojte ljudi ništa da brinete, sve ću ja za vas da rešim. Sve ću ja vama, izgradio sam fabrike, izgradio sam puteve, vi nemojte ništa da brinete, sve će, bit će penzija, bit će para, bit će plata, samo vi mene pustite da ja vladam. Hvala vam, gospodine Lakićeviću. Hvala, gospodine Živkoviću, na ako mogu ja još jednu... gostovanju. Izvinite, mi smo, nažalost, okay. Ne potrošili... Samo u odnosu na... Znači, dramatična je razlika. Znači, za te 2-3 godine koliko je Zoran bio na vlasti njegove vlade, plata je povećana 5 puta. Sa 30 na 150 i nešto evra. Zatekli smo dugove od 15 milijardi, ostavili ih sa 8,5. Danas su 40 milijardi. I danas neke manekenke nekih političkih stranaka iz vlasti idu okolo ulicom i dele po 5.000 dinara. Pa to nije, to je i za hapšenje i za ludnicu. Hvala, gospodine Živković. Normalno. Evo, već definitivno smo došli do kraja. Poštovani gledaoci, ostanite uz program Kurir televizije i pratite već od ponedeljka ujutru jutarnji program Redakcija. Hvala vam.